Dobrodošli na kanal Fighter. Naš i vaš gost je William Paspalovski. Popularniji je Vili. Zdravo, Vili. Ugledni beogradski advokat, bivši inspektor beogradske policije. Razgovor sa Vilijom Paspalovskim ne mogu da ne krenem od karakterističnog prezimena Paspalovski. Prezime Paspalovski je iz makedonsko prezime, iz mesta odakle je moj pokojni deda, to je selo Ljubojno na Prespanskom jezeru. Paspal po tom njihovom dijalektu, znači nije karakteristično za makedonski jezik književni, nego vezano znači za dijalekt za to selo. To je ona fina prašina u vodenici koja nastaje kao posljedica meljenja brašna. Neki moj predak je bio vodeničar i stalno je bio brašnjav. I tako je dobio prezime. I to prezime znači... Paspalovski. Pa, mislim, bilo je prvo Paspal, Paspalov, Paspalović i na kraju... Iz političkih razloga se menjalo, da. Pazite, do 41. bilo je Paspalović. Od 41. do 43. dok su bili Bugari, bilo je Paspalov. Posle 45. kad je formirana Republika Makedonija, Paspalovski. Tako da prezime se prilagođavalo trenutnim političkim prilikama. Ali 80. dolazite u Beograd, tako kao porodica. Vama je otac bio pilot. Moj pokojni otac, Boris Paspalovski, je bio pilot u JAT-u, Jugoslovenski aerotransport. On je radio u JAT-u, da, u 71. 73. ja se više ne sećam. Dobro. 80. godine, kao što je to bilo u tadašnjoj Jugoslaviji, dobio je društveni stan od firme i onda smo se mi preselili. Znači, majka, ja i moj brat smo se preselili za Beograd. Ja sam počeo, znači, šesti razred osnovne škole sam započeo u Beogradu, završio sam osnovnu školu, srednju školu i pravni fakultet u Beogradu. Među vremenom završio sam i pilotsku akademiju. E da, želja je bila normalno da budete pilot. Verujte mi, nikad u životu mi nije palo na pamet da ću se baviti advokaturom i da ću raditi u policiji. Znači, nikad to. Ja sam želeo da budem pilot i 89. godine sam istovremeno upisao JAT-ovu pilotsku školu u Vršcu, i upisao sam pravni fakultet u Beogradu. Obzirom da uslovi konkursa su bili znači za upis u pilotsku akademiju starost do 21. godine, ja sam tada, mislim da sam imao dali 20, a ovi ostali koji su sa mnom konkurisali bili su mlađi. Pa sam morao da ih sačekam godinu dana dok oni odsluže vojni rok, tako da sam ja od tih godinu dana završio prvu godinu na pravnom fakultetu i otišao sa pravnog ne razmišljajući da ću se ikad više vratiti tamo. Međutim, kao što se svi sećamo, od 1992. godine uvedene su sankcije Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, tadašnjoj Jugoslaviji, JAT-u je bilo zabranjeno da leti i nama je školovanje obustavljeno do okončanja sankcija. Nažalost, te sankcije su propastile JAT, nama školovanje nikad nije završeno, a ja sam se vratio na pravni fakultet i završio pravni fakultet. 1996. godine sam završio, u januaru sam počeo da radim kao advokatski pripravnik kod advokata Vladimira Drecuna. I u oktobru mesecu, želeći nešto novo, napustio sam privremeno advokaturu, odnosno kao advokatski pripravnik i zaposlio sam se u PU za grad Beograd, policijska stanica Voždovac. Gde sam bio, znači bio sam inspektor... To je opšti kriminal, je tako? To je odeljenje za suzbijanje opšte kriminaliteta, tadašnji OUP Voždovac, a sada policijska stanica. Pa neko bi rekao, gde baš Voždovac, Voždovac koji je uvek ono nemirna opština, voždovački klan i tako dalje. Zato što sam živio na Voždovcu, živio na Banjici i onda verovatno po mestu prebivališta prebačen sam da radim na Voždovcu. I šta zatičete tamo? Od tog voždovačkog klana... Pazite da vam kažem stvar, ja kada sam došao, voždovački klan više nije bio aktuelan u tom nekom smislu u kome... vezano za policijske aktivnosti. Znači, oni su već u to vreme počeli da se bave legalnim biznisom, tako da mi sa njima, osim povremenih susreta u kafićima i to, nismo imali neki profesionalni kontakt da smo ih nešto jurili i hapsili. To su se ljudi bavili već tada legalnim biznisom. Da, i Mija Konta koji su tada preživeli iz te ekipe. Da, da, da. Vi u stvari zatičete ne kriminalce, već investitore. Zatičemo poslovne ljude ili što je u ono vreme bilo kontraverzni biznismeni. Ali kažem vam, ljudi su već bili u nekim sasvim drugim vodama, nisu se više bavili kriminalom, tako da mi sa njima nismo imali dodirnih tačaka vezano za posao kojim smo se bavili. Da, stvari su se menjale tada u Beogradu, a Voždovčani posle ogromnih gubitaka, u stvari koliko je već poginulo ljudi tamo,
Giška, Knele i tako dalje. Vi ste naišli na relativno mirnu situaciju, ali policijski posao na Voždovcu... Pa pazite, u to vreme mi kao opšti kriminal, mi se nismo stvarno se nismo bavili nekim ozbiljnim kriminalom. Znači, to su bili najčešće, znači sada neka mi kolege oproste iz tog vremena, koji su sada većina njih penzioneri, najčešće se radilo o teškim krađama, obijanje automobila, krađa kasetofona, obijanje stanova, poneko razbojništvo, i to ne u smislu da pljačka banke i to, nego razbojništvo, kiosk ili tako nešto. I povremeno imali smo posla sa, u to vreme bilo popularno, krađa automobila. Ove ljudi su, mislim, ovi kriminalci krali su vozila, sekli u delove, prodavali, prekucavali šasije, tako da smo i to smo radili, mislim. Ste imali problem s navijačima? Tu su dve grupe, navijači Voždovca, Rada, niste imali? Ne, verujte mi, u to vreme ne, ne. U to vreme ne. Ovaj, bilo je povremenih, mislim, i u civilu smo retko to radili, obično su to radili momci iz uniforme, kada su bile utakmice, obezbeđenje utakmice i to, pa su oni često imali sukobe sa navijačima, mi u civilu ne. Niste imali takve zadatke. Ali jednom ste pričali, smo mi, bilo je dosta zanimljivih slučajeva. Evo, da krenemo od obijanja, kad je komšinica zvala taksi, pazite, da isprati, ispričajte nam taj slučaj. To popodne bio sam dežuran inspektor za uviđe. I pozovu nas iz dežurne službe, pošalju nas na banjicu da obijen je stan, da izvršimo uviđaj. Mi odemo najnormalnije, uradimo uviđaj, oštećena nam kaže, ne znam, ubijen stan, ukraden televizor, nabrojeno sve što fali stana. Mi krenemo da izlazimo, završili uviđaj, vraćamo se u stanicu. I jedan od komšija nas obavesti da je komšinica iz prizemlja pozvala taksi nekim ljudima, muškarcu i ženi, koji su iz grade izneli televizor. Ja se u trenutku setim da je televizor ukraden iz stana. Odem kod žene, zamolim je da mi da kontakt, telefon, call centra tog taksi udruženja, sad se ne sjećam koje je bilo. Da mi da ih kontaktiram. Ja pozovem taksi udruženje, predstavim se ko sam i kažem da u roku od 15 minuta obaveste taksistu koji je primio poziv da se vrati u centralu, da hoću s njim da razgovaram. Mi odem odmah u centralu njihovu, dođe čovek, ja mu objasnim o čemu se radi i sad on meni krene da priča gde je on njih sve vozio. Verovatno ih je vozio, oni su te stvari prodavali, ko zna šta su radili. I na kraju, gde si ih ostavio? Kaže, tu blizu. Gde tu blizu? Porodica Trajković. Porodica Trajković je ulica na Banjici koja je udaljena od mesta gde je ovo bilo izvršeno ni kilometar. Mi odemo tamo, nađemo kuću, pozovemo gazdu, vlasnika te nekretnine. Čovek nam kaže da je on to iznajmio i da on te ljude i ne viđa, vidi ih samo jedno mesečno kad treba da plate. Muž i žena, da. Muškarac i žena. Da. I otključao nama kapiju, mi kažemo njemu ništa, prijatelju, ti idi svojim putem. Mi uđemo u dvorište, normalno počeo pao mrak, sačekamo ljude, ljudi se vrate, sad ne znam koliko je prošlo, da možda sad, dva, tri, znam da je mrak bio. I normalno, ne sumnjajući ništa, oni uđu u dvorište, mi ih tu lišimo slobode, pozovemo, normalno, onda uđemo sa njim u taj prizemni neki prostor bio, koji je bio pun kao magacin. Na kraju smo mi iz svega toga odneli dve pune marice stvari. Čovek je obijao stanove, na kraju se ispostavilo da ih je obio negde oko 65, ja mislim da je bilo. I iz tih stanova je uzimao sve što mu je bilo potrebno za kuću. Prvo dopremi sebe. Šta je višak da proda? Od pribora za hranu, od tanjira, od posteljine, sve što mu je bilo potrebno napunio. I mi smo na kraju, znači kada smo sve to prikupili, otišli smo u 29. i izuzeli sve, jer videli smo kada je izašao iz zatvora, pošto je on bio profesionalni obijač stanova. I onda smo od trenutka kada je izašao do trenutka hapšenja skinuli sve prijave koje su, znači svi stanovi u Beogradu koji su prijavljeni da su ubijeni i onda smo krenuli sa vlasnicima da organizujemo kontakt i da dođu da pogledaju koje su njihove stvari da im vratimo. Najsmešniji, ono što se kaže srećniji za naš voždovčani deo priče je bio to što je njemu dan pre toga istekla poternica ili informacija, ne mogu tačno se setim, drugog odelenja UKP u Beogradu, odelenja za stanove. I mi smo njega bukvalno uhapsili u tom trenutku dok oni nisu obnovili poternicu. E sad oni su se bunili, međutim formalno on nije bio pod poternicom. On je u stvari, što bi se reklo, nepokriven je bio. Mi smo njega uhapsili i znam da smo razdužili par dela, ono što su ga oni imali konkretno za nešto. To je na kraju kad smo se razduživali, to je njima pripalo, ostalo nam. Ali šmekerski pozove taksi kad dobije stan da nosi stan. Sreća, pazite, znači, eto, jedan pogrešan korak ga je koštalo, verovatno opet robije.
Interesantan slučaj, kako ne. Imali ste takvih. Ali ono što je isto, kad smo razgovarali, meni je zapamtio sam slučaj, u stvari, ima onaj deo da policajac ne može da inspiriše krivično delo, ali tako, da provocira. E sada, tu ste mi ispričali jedan zanimljiv slučaj, kad je kolega glumio. Da. Kolega je glumio kriminalca koji hoće kupiti oružje. Dobili smo informaciju, ne mogu setiti. Dojava. Dojava je bila. Preko prijateljske veze, znači čovjek nam je rekao da ima ljudi koji hoće da prodaju oružje, automatsko oružje. U pitanju je bila hrvatska kopija Uzija, izraelskog automata. I da ti ljudi traže kupca kome bi to prodali. Da li je bilo 15-20 komada, ne mogu tačno se setiti. Mi smo se Izvini, Hrvati su prodavali, hrvatski Uzi. Hrvatski Uzi, naši državljani su bili. A naši. Dobro. I mi smo se skupili, organizovali, sad treba neko od naših da ode da ugovori kupoprodaju. Šta da radimo, u nekog ko da ide, bio je među nama jedan, da mu ne spominjem ime, koji je nekako najviše ličio na kriminalca. Dobro. I kažemo, ništa, ideš ti pošto ti ličiš na kriminalca, imaš taj crnogorski naglasak, možeš da prođeš da ih zavaraš. Ništa, čovjek je otišao, dogovorio se, ne znam, za sutra, na primjer, u 12 časova na Novom Beogradu preko puta Mercedesovog servisa. I sad se organizuje akcija, ali na nivou, znači, cele, u stvari policiju u Beogradu. S tim da 29. obezbeđuje odelenje za pratnju. Da li Novi Beograd je trebao da obezbedi patrolu policije, jer je plan bio da patrola policije u rutinskoj kontroli zaustavi vozilo sa oružjem i pronađe ga u gepeku. Kao, molim vas, otvorite gepek, jao, šta je ovo? Da bi taj plan funkcionisao, znači ta patrola je bila mobilna i trebalo je samo da im jave kojim će putem ovi da stignu. Međutim, desi se splet okolnosti da odelenje za pratnju koje je pratilo vozilo sa oružjem ga izgubi na autoputu. I nisu uspjeli na vreme da jave kojim će ovim putem doći. U svakom slučaju mi smo bili znači posljednja varijanta da ih hapsimo na delu. Kada dođu tu, ukoliko ih ovi ne zaustave, niko od nas nije očekivao da ćemo mi intervenisati. Mi sedimo, pijemo kafu, kad vidimo stiže da li je bio beli Mercedes, ne mogu se setiti sada, i parkira se na dogovoreno mesto. A kolega je ostavio vozilo od jednog drugog kolege, normalno promenili smo tablice, da oni vide da je on tu negde i da mogu slobodno sačekati. I ništa, pošto su ovi stigli, šef izdaje naređenje, mi krećemo da ih hapsimo, uhapsimo ih tu na licu mesta. Međutim, briljantni šef je na hapšenje poveo čovjeka koji je razgovarao sa njima, koji je ugovarao kupoprodaju oružja. I kad su ga oni vidjeli, oni su shvatili da smo ih mi namestili. Došlo do sudskog postupka, gdje su se oni branili time da smo mi isprovocirali krivično delo, da smo mi tražili, odnosno da je policija. Međutim, koliko se ja sećam, to im nije pomoglo i osuđeni su na kazne zatvora. Eto. Pa mnogo toga mi o policiji ne znam, ali iz ovakvih razgovora saznamo puno. Ali razgovoru sa vama razbili ste mi jednu predrasudu. Mislio sam da ljudi cinkare, kako se to kaže u žargonu, policiji dojavljuju da bi dobili neke usluge. Ali postoje i cinkaroši za pare. Da vam kažem jednu stvar, policija, kako to... pretpostavljam da postoji poseban fond u policiji iz koga se plaćaju određene informacije koje doprinose rasvetljavanju krivičnih dela. I to je sasvim legitimno, to je svuda u svetu, znači policija ima taj fond. Da. Vama u policiji je najbitnija informacija. Kada vi dobijete informaciju, sve je drugo lakše. Bez informacije vi ste u mraku i ne možete da radite. Tako da poznavao sam jednog, da mu ne spominjem ime sada, koji je radio koji je prodavao informacije za novac i koji je pokušao i mene da namesti da bi me lišili slobode kao navodno primanje mita i to. Međutim, obzirom da ja sam nikad stvarno nisam sarađivao, a i znao sam o kome se radi, nisam prihvatio njegove pozive da se vidimo, da bi mi nešto dao, obzirom da nije bilo razloga ni da se viđamo, niti da nešto od njega uzimam. Tako da bilo je svega. Da, ali to u stvari vama je nameštana igra, niste pristajali na neke stvari, ste bili neposlušni. Iskreno, da budem iskren sada, znači posle ove vremenske distance, nisam bio neki policajac. Ja sam bio nedisciplinovan, bio sam svojeglav, jezik mi je bio brži od pameti. Jako rano sam shvatio da u policiji neću moći da napravim karijeru, ne zato što nisam bio stručan, da sam završen pravni fakultet,
nego jednostavno zato što ne mogu da se uklopim u taj sistem gde vi morate klimati glavom i da ne znam, da slušate nekoga za koga odmah vidite i da je manje stručan i da je manje hrabar i da je mnogo gori čovjek od vas. Nažalost, kada sam to shvatio, onda sam jednostavno počeo da se ponašam neprimereno po njihovim standardima i iskoristili su priliku jednostavno da me se reše. Da, jednostavno, bili ste više, pazite, vam kažem stvar. U policiji, sistem u policiji je vrlo jednostavan. Znači, oni mogu od vas da naprave načelnika, a mogu od načelnika da vas prebace da budete, recimo, običan inspektor. To nema, da donese se rešenje, potrebe službe su takve da vi sa mesta inspektora pređete, kao što je meni učinjeno, da pređemo, sad ja pravo da kažem, iskreno se i ne sećam, da li sam bio zamenik šefa na ličnim kartama u Rakovici. Jednostavno došlo je rešenje, ja sam se žalio, žalba odbijena i ja sam morao, znači, poslednjih nekoliko meseci u policiji koje sam proveo, radio sam kao zamenik šefa na ličnim kartama u Rakovici. Dobro, to nije nešto zanimljivo, ali svima trebate. To je ono što... Vili, daj, molim te, sredi mi. Ne, ali pazite, ta sam stvarno bio mlad i nezreo, ja priznajem. Mislim, mada nisam bio ni toliko mlad, imao sam preko 30 godina, ali sam bio nezreo. To je meni bukvalno bila prilika što vi kažete, vi svima trebate. Ma da. Za pasoš, za ličnu kartu. Žao mi je što se nismo poznavali i ne bi čekao toliko za pasoš. Verujte mi, znači, vi sve možete na tom radnom mestu. Nego mene je to toliko povredilo, sam taj način, da ja jednostavno nisam hteo da prihvatim da uopšte tu radim. Jer sam ja razmišljao samo kako ću da odem, da napustim policiju, da počnem se bavim advokaturom, jer nisam sebe video na tom radnom mestu. U to vreme su bile lične karte, one sa nitnama. Pa sam se ja onda šalio tamo, udarao nitne. Bilo mi interesantno da udaram nitne na lični karta. Ja završem pravni fakultet u Beogradu, redovno i regularno, ne kupljena diploma. 5 godina radnog iskustva u policiji, udaram nitne na lični karta. Pa dobro. Ali šta je ipak, koja je bila kap koja je prenela čašu da odete iz policije? Kap koja je prenela čašu bilo je moje hapšenje za vreme Sablje. Za vreme Sablje, za koju sada sa punim pravom, i mogu svakog od njih da pogledam u oči, da mu kažem da je to jedna sramna akcija bila u kojoj su ljude hapsili po spiskovima samo da bi nabili kvotu i da bi se reklo, ne znam, znam to iz prve ruke jer su na Voždovcu, u to vreme ja nisam bio na Voždovcu, ali su stizali spiskovi ljudi koje treba uhapsiti. Znači, ne piše ni šta, ni kako, ni zbog čega. Jednostavno stigne spisak i onda... Znači, depeša išla iz MUP-a u policijsku stanicu u Voždovcu. Pazite, u svim stanicama su stigli spisak. Spisak, 30 ljudi, 50 ljudi. Spisak, ko zna koliko je bilo na spisku. Znači, svi ljudi koji su bili registrovani kao izvršioci krivičnih dela na Voždovcu. Znači, ljudi koji nemaju veze, to je, znači, ni sa ubistvom, ni sa organizovanim kriminalom, nemaju veze ni sa čim. Znači, vi njih hapsite, određujete pritvor od 30 dana, odvedete ga u CZ i ostavite ga tamo. Dobro. Jednostavno, znači ja... Svi će se oni naplatiti posao države? Ne, oni su se naplatili preko 10.000 ljudi, ja mislim da je bilo uhapšeno za vreme Sablje, od toga je procesuirano možda 100 ljudi. Svi ostali su većina 1%. Njih. Većina njih je podnela zahtev i tražila da im se isplati naknada, jer vi po zakonu imate, znači ukoliko ste bili u pritvoru, a niste osuđeni, u tom slučaju znači imate pravo na naknadu štete jer ste neosnovano bili u pritvoru. I to su nisu ni optužnice podignute. Ma ne, ništa, pazite, stigne spisak da se hapse ljudi koji su krali kastofone. I vi odete uhapsite ih, odvedete ga u CZ i ostavite ga tamo. Nema veze, ni sa čim. Da. Jedini, mislim ako bude gledao, u stvari ja ću da pogleda, je moj drugar Rađenović Milan zvani Greš. To je jedini čovek koji je 3 puta uhapšen za vreme Sablje i ukupno je bio 3 dana zadržan. Čovek stvarno nima veze, ni sa čim. Vozio je dobar auto. I bio im je sumljiv, bukvalno, znači, gde god ga vidio, oni ga uhapšen. A nije bio ni u kakvim kartotekama, ništa? Pazite, bio je, s njim sam i uhapšen, kada sam ispred... Prvi put kada su ga uhapsili prvi put, znači, on je doveden na Voždovac, njemu je auto oduzet na proveru. I auto je držan 40 dana, urađene su kompletno provere preko Interpola, brojevi šasija, sve, i njemu auto vrate. I Greša zove i kaže, vratili su mi auto, kaže, idemo da proslavimo. Što odemo mi da proslavimo, gde ćemo, Mala Laguna, Branka Black Rose, idemo na striptiz. Dobro. Dođemo mi ispred splava, patrola Novi Beograd, dobro veče, lične karte mi damo. Kaže on, vi ste kolega, ja kaže, nisam kolega, rekao, radim ličnim kartama, ja nisam policajac više. Kaže, vi znate da moj drug i ovaj su osuđivani. Ja kaže, znam da je čovjek osuđivan, ne znam, šta je on u stvari radio u jednom periodu svog života kada mu nije išlo, on je uzimao, ako se sećate, bilo je ono iznemljivanje Sony PlayStationa.
ostavite ličnu kartu, uzmete Sony PlayStation, on uzme PlayStation i proda ga. E, to je kriminal kojim se on bavio, prevar. Znači, nikakav kriminalac, ništa, smešno. Međutim, ovima to bilo, ne znam, pošto u tom ludilu koje je bilo, ništa, kaže, morate s nama u stanicu, dobro. Odemo mi u stanicu, kaže, morate u pritvor. Kažem, dobro. A, kaže, ti pošto si kolega, ti nećeš u pritvor, nego ćeš na stolici da sediš ispred pritvora. Dobro. Celu noć se presedimo mi, dođu ujutru policajci koji rade, dođu zbog mene i zakonitosti iz Policijske uprave za grad Beograd. Vidim, ja kreće priča, mislim, pazite, ja znam šta se dešava, vidim, ljudi idu u pritvor, znači uhapse ga, ode u pritvor čovjek. Nema veze da li si uradio delo ili ne. Vidim, kreću oni neku priču, počinju pominju pritvor, ja shvatim da je vrag odnio šalu, prvo, mislim, kada bi me odveli u pritvor, u okružni zatvor, pitanje da li bi izneo živu glavu, obzirom da je zatvor bio pun i veliki broj onih koje smo mi hapsili i koji me znaju. Vidim ja da je vrag odnio šalu, ja shvatim gde to sve vodi, ponudim njima da potpišemo sporazumni raskid, oni se Bog zna kako oduševe i to je trenutak kada ja napuštam policiju. Normalno, kada sam završio sa tim, i normalno, ne kao nema problema, ali morate uradimo pretres stana. Ja kažem, ajde, vaši kolege, inspektori koji me znaju iz policijske stanice Novi Beograd, kažu mi nećemo da idemo. Ja kažem, nemojte, pusti, nećete da idete, rekao. Pa ne, kao sramota kolega si. Ja kažem, ljudi, posao je, nemam ništa. Sve što vas interesuje, tu je. Nema šta da la, mislim, ništa, ljudi dođu, urade pretres, završimo, izađemo. Moj drug Rađenović Milan iz policijske stanice Novi Beograd kreće za Novi Sad svojim kolima. Zaustavljaju ga gde se skreće sa autoputa za Novi Sad. Dobar dan, dobar dan. Morate s nama. Pa kaže, ljudi, sad sam izašao s Novog Beograda. Da. Kakve to veze ima, kaže, mi smo Bežarinska kosa. Uhapse ga, znači, tek što je izašao, odvedu ga Bežarinsku kosu, provere normalno i puste ga sledećeg dana. Opet, da. Opet, znači, to je jedini čovek koji je tri puta uhapšen i nije ostao mesec dana, nego ukupno je tri dana bio u pritvoru. Koliko sam shvatio, vi niste zaželjeli što ste otišli iz policije, jer pravite ipak jednu respektabilnu karijeru kao advokat? Pa iskreno da vam kažem, ne. Ne, iskreno i ovako sada, znači sa ovim iskustvom životnim koji imam, mogu samo se zahvaliti mom tadašnjem šefu zbog svega onoga što je uradio da me na 2004. odlazite, da, treće. Pazite, 2003. sam napustio, da. Onda sam ponovo bio advokatski pripravnik, položio sam pravosudni 2003. u decembru i 2004. sam se upisao u advokatsku komoru Beograd. Znači da se zahvalim mom šefu, ako bude gledao, da mu ne spominjem ime, zna on odlično, da mu se zahvalim što je stvarno uradio sve da me usmeri na pravi put i da postanem advokat, a da ne ostanem inspektor. Mada, dobar deo inspektora koji su radili na Voždovcu su napravili respektabilne karijere u policiji danas. Tako da, ali ne zavidim im. Da nastavimo priču sad, stigli smo do advokature, mnoge ste slučajeve radili kao advokat. Možda medijski jedan poznatijih je slučaj Mališa Jevtovića. To je bio jedan težak slučaj i za javnost. Podsjetite samo u par rečenica, zašto je on bio? Jevtović Mališa je bio, znači, suđeno mu je zbog krivičnog dela teško ubistvo na svirep način. Bio je optužen i osuđen da je seksualno zlostavljao i naneo povrede od kojih je kasnije preminula maloletna devojčica od 3 godine. Što se tiče tog predmeta, obzirom da je to pravosnažno završeno, mislim, tu ne vredi komentarisati. Sud je doneo odluku, te odluke su potvrđene. Međutim, ono što bi trebao da bude nauk svima nama ovde je to da mediji ne bi trebali da se bave tim predmetima na način na koji su se konkretno u njegovom slučaju bavili. Jer Jevtović Mališa je bio toliko, znači, ocrnjen za vreme trajanja istrage, da on po meni i da je bio, i da nije bio kriv, i da je teško da bi ga neko oslobodio. Znači, oni su pisali da je monstrum, da je, to su, znači, izlazili podaci, ja ne znam odakle novinar, znači, oni su bukvalno imali sve podatke vezano iz predmeta, iako je... Pa iz policije? Ja ću reći iz iskustva. Jednostavno, uvek postoje inspektori koji hoće, da li službeno, da li iz ličnog nekog čara, hoće novinara da pozovu na kafu i da mu kaže, slušaj, taj i taj slučaj, to i to. Često manipulišu. Pazite, ono što je, recimo, meni konkretno u tom predmetu ostalo, i dan danas, znači, ostalo mi u sećanju,
je to, na primjer, da jeftovi, pazite ovako, znači, dete je nesporno preminulo. Dok se ne uradi obdukcija i dok ne stigne obdukcioni nalaz, vi jednostavno ne znate od čega je dete umrlo. Vi možete da vidite svojim očima, ali vi ste policajac, vi ste tužilac, vi niste lekar. Znači, dok vama lekar ne napiše, odnosno veštak sudske medicine, šta je uzrok smrti, vreme i uzrok smrti, vi ne možete da tvrdite nešto jer niste kompetentni. Jeftović Mališa, i sad ne mogu setiti kako se zvala ta njegova partnerka, odnosno majka deteta, su uhapšeni, napisana krivična prijava na osnovu službene beleške koju su policajci napisali o razgovoru sa obducentom. Zamislite, policajci napišu, mi smo razgovarali sa obducentom i on je rekao da je uzrok smrti to, to i to. I to se prilaže uz krivičnu prijavu. Jeftović, normalno, istražni sudija mu određuje pritvor odmah, tu nema razgovora. I onda ne znam koliko dugo smo čekali, možda 25 do 30 dana, dok zvanično ne stigne obdukcioni nalaz. Znači, oni su njega, po meni, takve stvari ne treba se raditi. Znači, ukoliko sumnjamo da je on, onda mu ograničimo slobodu kretanja, stavimo ga pod nadzor da ne može da pobegne, ali dok ne dobijemo zvanično šta je uzrok smrti, pravo što vidu hapsite čovjeka. I onda ne znam kako, novinari su saznali, što vi kažete, vjerojatno neko iz policije ispričao, i onda je došlo do eksplozije. Najčešće je taj slučaj. Da, došlo je do eksplozije u javnosti. Ili tužilaštvo ili policija, pazite, vole da pričaju novinarima u kafićima. A opet, s druge strane, isto šta je tu problem? Problem je, na primjer, što isto u ovakvim predmetima je bila isključena javnost. Sad, vi ne možete, okej, novinari tvrde to i to, onda ja izađem, na primjer, da mi zakon dozvoljava, bi izašao rekao, gospodo, niste u pravu, izvolite materijalne dokaze, pročitajte šta piše ovde. Znači, ne možete vi da tvrdite nešto što nije potkrepljeno medicinski. Ne može niko da tvrdi. Međutim, kažem vam, taj postupak je tako od samog starta krenuo, utvrdilo, mislim, nesporno je utvrđeno to što je utvrđeno i Jeftović Mališa je osuđen na 40 godina zatvora. Da. Pa, dokle god postoji neraskidiva veza političari, policajci, sudstvo i mediji, to će se kod nas dešavati. Pazite, ta veza će uvek postojati. Međutim, u civilizovanim državama, znači, to je pod kontrolom i onda se zna ko šta može i o čemu da priča. Političari ne mogu da komentarišu sudske postupke. Zbog čega? Pa zato što prvo predsjednik suda, pa onda i sudija koji sudi. Svi su oni ljudi, svi smo mi ljudi. I onda mi slušamo šta priča onaj odozgo i otprilike naslućujemo u kom pravcu bi mi trebali da se krećemo. Tako da, a pogotovo kad političari danas u Srbiji pričaju, mislim, ne samo sudije i tužioci i policajci, nego i advokati, treba pažljivo da slušaju i da nekako tumače te reči, da čitaju između redova šta ovi hoće da kažu. Da, ali da se zadržimo još, to se bilo desilo, zato je osuđen na Zvezdarskoj šumi. Također, na Zvezdari ste imali jedan zanimljiv slučaj. Imao sam zanimljiv slučaj. Da. Evo, to je za gledalce, verovatno, interesantno. Da, zanimljiv slučaj. To što po službenoj dužnosti sam branio, bilo je kvalifikovano u početku kao teško ubistvo na svirep način. To su bili neka lokalna sirotinja koja se tu drogirala, gde je jedan bio jak i gde je maltretirao ostale i lice koga sam ja branio u jednom trenutku, znači dok su se tako drogirali, ustao, uzeo sekiru, ubio ga udarcima u glavu i onda je uzeo i raskomadao ga, ali bukvalno znači ga je raskomadao i delove tela bacio, mislim da je bilo u septičku jamu. Normalno, mislim, policija je to rešila, otkrila sve, dovede lice sa krivičnom prijavom dežurnom istražnom sudiji i sećam se, znači, da on je ispričao sve do detalja šta je uradio, čovjek nije krio. I sećam se da ga je istražni sudija samo pitao, a gde su bile papuče od pokojnika? Od svega što je ispričao, samo pitao. A ste vi provalili što je to njemu moglo da... Ne znam, ja isto tako zbunjem, šta, kakve veze ima, gde... A čovjek priznaje surovo ubistvo. Sve je on ispričao. U toku postupka se utvrdilo da je pokojnik preminuo nakon prvog ili drugog udarca sekirom u glavu, što je logično, i da nije bio živ kada ga komadao, tako da je odgovarao za obično ubistvo i mislim da je osuđen da li na 13 godina zatvora ili tako nešto. Pa evo, vi ste već skoro dve decenije, još malo advokat, napravili ste, nemam ja šta da vas hvalim, veliku karijeru kao advokat, ali šta vas rukovodi, ja mislim da će to gledalce zanimati. Imamo slučajeve kojih se, da kažem, interesuje, ali i gadi javnost, tamo neki jutka, neko ko je maltretirao žene, ovo ono. Šta vas, koga vi ne biste branili?
I zašto to možda, a sad nije vaše da kažete, zašto neke kolege prihvate? Da li je novac jedini motiv? Iskreno vam kažem, ne znam ko zbog čega šta prihvata, je za sebe mogu da govorim, znači za sebe lično, nikada, ni pod kojim uslovima se ne bih prihvatio zastupanja recimo oštećenih pripadnika bivše države, znači Albanaca, Muslimana, Hrvata u postupcima recimo za ratne zločine gdje su naši ljudi okrivljeni. Da. To nikad ne bih prihvatio. I isto tako, recimo, na primjer, nikad ne bi branio njih, na primjer, Hrvate za ratne zločine, Muslimane ili Albance, za tako nešto. Jednostavno, to su neke stvari preko kojih ja ne želim da pređem, obzirom da sam kao pripadnik tadašnje JNA učestvovao u ratnim dejstvima i smatram da to ne bi bilo korektno prema ljudima koji su poginuli, a koji su služili sa mnom. Tako da nikada to ne bih prihvatio. Što se tiče ostalih kolega, motivi su različiti. Neko će vam reći, sad ne mogu tačno se setim, parafrazirat ću, ne branim delo, nego branim čoveka. Da, to je često. To je jedna floskula koja je iskreno... A više liči na izgovor, da. Pa jeste. Mislim, pazite, da vam kažem jednu stvar. Svi advokati, da biste bili poznat, morate da branite slučajeve koji interesuju javnost. Javnost interesuju ozbiljne stvari i obično tako te neke, kao što recimo Jeftović Mališa bio, koga sam ja bez ikakvog problema branio, bio sam mlad. Danas nisam siguran da bih prihvatio tako nešto, obzirom da sam... Već sam umoran, jednostavno vidio sam previše toga i nisam željan dokazivanja, možda sam si dokazao. Sad, zbog čega? To nije sporno. Pazite, iskren sam, znači nemam više tu energiju koju sam imao na početku karijere. Verovatno kolege, ne znam, mislim, ima ljudi koji jednostavno to smatraju kao posao, isto kao i lekari. I potpuno se isključe i mogu da rade takve predmete, znači nema nikakav problem sa tim. Da. Pa dobro, malo pre ste spomenuli tu vezu, opšte poznatu, mi imamo recimo ovog Đukanovića koji je i političar, i sudija, i pravosudni, ne sudija, pardon, advokat i tako dalje. To je jednostavno nešto što je naša stvarnost. Pazite, to je jednostavno naš sistem. Gde je neko trebao mnogo ranije, pazite, nije ovo od juče. Znači, da se razumemo, nisu to, da je Srpska napredna stranka to izmislila. To je bilo još mnogo, mnogo pre njih. Jednostavno, ako ste, po meni, narodni poslanik, vi ne možete da se bavite nijednim drugim poslom osim da budete narodni poslanik. Kod nas vi možete da primate platu kao narodni poslanik, a možete da budete, recimo, na primjer, i lekar, primate platu, na primjer, u ustanovi gde radite i primate poslanički paušal. Ne. Jel želite da budete narodni poslanik? Da. Samo ćete to biti. Ne možete da budete ni advokat, ne možete da budete lekar, ne možete da budete ništa. Vi ste isključivo narodni poslanik i primate platu u skupštini. Ko hoće, hoće, ko neće, ne mora. Ja prvi ne bih to prihvatio da se odreknem advokature da bi bio narodni poslanik. Zašto bih to uradio? Da. Propala bi mi kancelarija za 4 godine kad ne bih mogao da radim. E, kod nas može. Vi primate poslanički paušal i vi ste onda predsjednik skupštinskog odbora za pravosuđe. Po toj funkciji vi ste direktno član državnog veća tužilaca, visokog saveta sudstva, vi ste onda sve. I vi ste onda Bog. Najjednostavnije rečeno, vi ste onda Bog. I vama su sva vrata otvorena. Da. Pa kako vidite, aj kad smo se dotakli i Đukanovića i Hrkalovića, evo recimo taj slučaj prisluškivanje. Imate iskustva i kao policijski inspektor, znate kako funkcioniše policija, a pravosuđe... Pazite, vam kažem stvar, u policiji stvari nisu onako kako izgledaju. Znači sve zavisi iz kog ugla vi te stvari želite da gledate. Evo uzet ćemo na primjer samo primjer pokojnog Dejana Jovića, sa kojima sam ja nekada davno, kada je on radio u policijskoj stanici Voždovac, radili smo zajedno, ja sam bio inspektor, on je bio vođa sektora. Dejan Jović je, zahvaljujući svom radu i rezultatima rada, napredovao do mesta zamenika načelnika 3. odeljenja. Zamenik načelnika je mesto administrativno. Znači, vi ne radite više. Vi nadzirete druge, kontrolišete njihov rad. Dejan Jović je bio čovek operativac, on jeste bio zamenik načelnika, ali on je radio sa svima njima kao oni. I to je sve bilo super do trenutka dok ga nisu neosnovano optužili da je, ne znam, da je kršio zakon, da je vršio krivično delo. Onda su isti oni koji su ga tapšali po ramenu zato što radi posao koji ne treba da radi jer mu nije u opisu radnog mesta, onda su oni okrenuli priču i rekli pa što ti radiš, pa što je on to radio? Pa da, verovatno da bi dolazio direktno od informacija, da bi uticao na postupke koji se vode, na tok istrage i slično. Gluposti. Međutim, kažem vam, policija uvek, znači sve zavisi iz kog ugla želi da posmatra stvari.
Isto, na primjer, kao i sa aferom prisluškivanja, koliko je već prošlo, godinu, dve. Mi ne znamo, prvo, nikad javnost nije bila obaveštena ko su ljudi koji su prisluškivali. Zbog čega? Šta su oni saznali? Šta se desilo sa ljudima koji su prisluškivali? Da li je tu bilo legalnog ili ilegalnog prisluškivanja? Tužilaštvo za organizovani kriminal kod koga se navodno nalazi predmet je trebalo da izađe sa zvaničnom informacijom i da kaže, na osnovu svih prikupljenih dokaza do sada, utvrdili smo da nema mesta, da nije izvršeno nijedno krivično delo. Priča završena. Međutim? Međutim, oni ćute i ko zna šta čekaju. Opet, s druge strane, pazite, ako razmišljite realno, ti koji su to slušali, oni su to dokumentovali. Ko zna šta su čuli i ko zna gde se nalazi to što su oni čuli. I pitanje je, kada bi recimo neko od njih bio uhapšen, pa slučajno se pojave snimci prisluškivanih razgovora između, ne znam, predsjednika države i nekog nebitno. Ko zna o čemu oni razgovaraju? Naravno. Nemojte zaboraviti u Makedoniji šta se desilo pre, ne znam koliko, 4-5 godina, kad su se pojavili snimljeni razgovori premijera, načelnika državne bezbednosti, sudija, gde oni otvoreno razgovaraju o kriminalu, o nameštanju tendera, o postavljanju svojih sudija, gde sudije zovu načelnika državne bezbednosti, zahvaljuju mu se i otvoreno mu kažu da sve što njemu bude trebalo, da su oni njemu dužni i da će mu se oni revanširati. Da, mi već decenijama pričamo, jednog dana će se i kod nas nešto otvoriti, ali slabo. Pa pazite, nije nemoguće, ali opet s druge strane postavlja se pitanje jednog dana kada se promeni vlast. Pitanje je ta nova vlast sa kakvim će se izazovima suočiti u trenutku kada dođe na vlast. Da li će biti, ono što se kaže, mirno more, pa da sada se bavimo prošlošću, da vidimo ko je šta radio, ko je kako stekao pare, ko je kako kupovao stanove u Beogradu na vodi, ko je kako potpisao ugovor o Beogradu na vodi, ili će imati znači ozbiljnu situaciju u svetu, u Evropi, na ovim prostorima, da jednostavno neće biti vremena se baviti nekim stvarima iz prošlosti. Sve zavisi od toga da li će, znači, kakva će situacija biti. Ukoliko bude mirno, verovatno će biti formirane komisije koje će istraživati te neke stvari i enormno obogaćenja velikog broja političara koji su za 10 godina u politici postali milioneri. Znači, vi verujete, a i logično je možda, da mi imamo tu tužiteljku Kaveši, kao Rumuniji, ali eto. Pazite, da bi tako nešto moglo da se desi kod nas, znači mora da se donesu sistemski zakoni, da, gde će se formirati ili da se formira znači posebno tužilaštvo za borbu protiv korupcije, koje sad postoji. Verujte mi, imao sam prilike, po službenoj dužnosti sam branio, u okviru Višeg javnog tužilaštva u Beogradu postoji odelenje za borbu protiv korupcije. I pozovu me po službenoj dužnosti da branim čoveka, ja dođem. Sad vi očekujete kad kažete korupcija, političari, direktori, tenderi, čuda, mislim nešto, neka korupcija. Šta se dešavalo? Neki čovek je registrovao firmu na ovog nesrećnika i onda se predstavljao kao on uzimao robu i prodavao i nije plaćao. To nema nikakve veze sa korupcijom, to znači nije prevarena ni država, nema nikakve veze sa korupcijom. To je čist privredni kriminal, zloupotreba ovlasti. Klasičan kriminal. Klasičan kriminal. Međutim, naši stručnjaci su doneli, mislim, zakon gde su sva ta dela prebacili na tužilaštvo za borbu protiv korupcije. I sada oni imaju, recimo, na primjer, ovi kad dođu iz Evrope, oni, mi kažemo njima, mi godišnje imamo, ne znam, uhapšeno toliko i toliko ljudi protiv korupcije, toliko i toliko krivičnih prijava, toliko i toliko njih procesuirano, toliko osuđeno. Svako onaj, statistika, ovo iz Evrope bi rekao, brate mili, svaka čast šta ovi ljudi rade, alver. A to nema nikakve veze, znači na prste jedne ruke možete da izbrojite prave slučajeve korupcije gde su umešani državni funkcioneri od opštinskog pa recimo do republičkog nivoa. Vili, jeste vi optimista? Iskreno, ne. Nažalost, kao čovek verovatno jeste, ali... Pazite, kao čovek koji mnogo zna. Kao profesionalac ne, zato što, nažalost, ovde ima toliko kriminala na svim nivoima, da, kažem vam, buduća vlast bi morala prvih 5 godina da se bavi samo kriminalom koji je učinjen, recimo, u zadnjih 20-30 godina. Mene, kada bi neko pitao, doneo bih zakon o ispitivanju porekla imovine, koji bi važio od formiranja Republike Srbije, znači kad je to bilo, kad je se raspala Jugoslavija, kad je formirana Srbija, i gde bi se napravile kategorije. U prvu kategoriju bi bili svi oni koji su se bavili politikom.
bez razlike, u posljednjoj kategoriji bi bili obični građani. Da svako, da svaki, znači, građanin Republike Srbije bude u obavezi da dokaže poreklo svoje imovine. Ko ne bude mogao da dokaže da imovinu stekao svojim radom, poklonom, nasleđem i slično, ta imovina će mu biti konfiskovana. Uopšte me ne interesuje, znači... Jer postoji praksa da je to rađeno u nekim zemljama u okruženju? Iskreno da kažem, ne znam, ali bi ja to uveo. Uveo bi to. U Rumuniji su dosta pomerili toga. Ali... Pazite, Amerikanci imaju zanimljiv sistem po kome oni prate vaš životni standard. I onog trenutka, znači, vi njima postajete interesantni ako vide da vi živite preko svojih mogućnosti. Vi, na primjer, ste novinar, imate recimo platu 1000 evra. Živite, kupili ste stan u Beogradu na vodi, vozite džip, znači vaši mesečni rashodi su mnogo veći od tih 1000 evra. Znači vi imate neke prihode koje ne prijavljate državi i na njih ne plaćate porez. E, to je ozbiljan kriminal. I onda, znači oni uopšte neće s vama da diskutuju, objasni kako živiš na način na koji živiš sa platom koju primaš. Kako je moguće kod nas, ljudi su recimo, ne znam, državni službenici, ministar ima platu 1000 evra, nema veze, ceo život je ministar, ima stan, ima recimo kuću od 500.000. Pa čekaj čoveče, kako si uspeo da zaradiš od plata, da uštediš od plate toliko? Prema nekim mojim informacijama, neformalnim, sa ljudima iz BIA, oni imaju sve te informacije, ali jednostavno u ovoj zemlji nikad nije politički trenutak. Problem je u tome što BIA... Verujete da oni u stvari sve to znaju o čemu pričamo? Pazite, ovo je, mislim, Srbija je, što bi se reklo, mala bara puna krokodila, što bi rekao pokojni Bata Trlaja. Da. Jer činjenica je da vi, recimo, na primjer, nemate 100.000 ljudi koji su u politici. Tako je. Zna se ko je, zna se šta je, zna se gde je uzeo, kako je uzeo i gde se to nalazi. Svaka ozbiljna država bi se time pozabavila, da li će jednog dana i nova vlast da se bavi time, veliko je pitanje. Ma koja bila, želimo joj sreću. Nažalost, evo, recimo, mi smo svedoci, na primjer, 5. oktobra, kad je bilo kao taj pokušaj to, da veliki broj ljudi je došao i pitao koliko košta moja amnestija. Kažite, evo, torba u kešu, da završimo posao. Ako nećeš ti, recimo, kao niži službenik da uzmeš, onaj gore će uzeti, košta će me 5 puta više, ali ću svoj problem da rešim. Ja znam koliko miliona mogu da odvojim da bi legalizovao to što sam stekao. Nažalost, tad je propuštena prilika da li će nova vlast imati vremena, a drugo da ne pričamo snage, time da se brani, da se bavi, to je veliko pitanje. Iskustvo nam govori da ne budemo optimisti, ali kao ljudi ostajemo optimisti, jel se slažete? Slažem se, ali kao profesionalac nisam. Dobro. Ovo je bio Vilijan Potpalovski, ugledni beogradski advokat. Vili, ovaj razgovor ćemo svakako nastaviti. Hvala ti puno što si gostovao na kanalu Fighter. Ostanite uz kanal Fighter.